Malinari su ove godine zadovoljni cenom, međutim kažu da ni to ne može podmiriti sve muke tokom berbe po tropskim temperaturama. Pa šta ćemo, moramo. Snalazimo se kako znamo, poranimo izjutra u 4 kad se čim ono da se vidi. Mi onda u maline i posle bežimo po pola sata, pa pola sata beremo sat, pa opet tako je. Eto, ja imam 73 godine, ja berem non stop. Non stop, bez nemaš samo što ručaš i doručkaš, to ti to. Ja ne mogu, ako mogu malo ovako povrnut, poneku i eto, to, ne mogu. Jel teško? No šta je no teško, djete. Da mogu da više ne rodile nikad. Niko nas ne tera da se muči, ima solidna i penzija. Vidite sami, skupo je sve. Pa malo kosimo, malo odmaramo, malo se dimo, malo se osvežimo. Slanjamo se pomalo, ali nemamo vremena sa slonima. Hoće da ostane sutra, ako ostane neobrano, gotovo, propada. Nema radnika teško naći, vrlo teško je. To su te generacije starije koji hoće da rade, ovi mlađi, to neće, malo beru, nema račun da ga zoveš. Pa mora, radnike ne možda nađeš, gdje ti do sadik. Ima i one njine maline, jave moje. Pa čuvam se, eto, pomajem ovako, izađem i vratim se u ladi ili u kuću i legnem i tako, eto. Ne mogu da radim, ne mogu. Ne znam šta da radim. Ma Boga mi, ovo je sad sve teže. Sve su gore temperature, ali imamo malinjake i moramo nekako da se snalazimo kako znamo. Ne vredi. Imam kišobrančić, pa onda mi to pomaže. Odmaramo u hladovini češće, koliko stignemo, biremo i tako. Ne znam šta da vam kažem. Cena malina ove godine je dobra. U zapadnoj Srbiji akontno se nudi 300 dinara po kilogramu, a naznake su da će do kraja berbe biti 350, možda i više, jer u Mačvanskom okrugu neki plaćaju 400 dinara za kilogram crvenog zlata. Pa dobro, nije loše. Nije loša s obzirom da kako je bila ovih zadnjih godina. Nije loša, dobro. Može da se uklopi, možda se zaradi ipak na ovu cenu. Kad vi vidite šta je sve otišlo, koliko je to poskupelo, koliko je prvo oko malina ti preparati, veštak, prihrana, ne znam šta sve ide, to je otišlo mnogo. A već da ne pričam po prodavnicama, za te pare mi ista stvar kao prošle godine, možda i manje. Ali dobro, šta ćemo sad? Uglavnom nije loše dok smo zdravi ovako i živi i da možemo da beremo. Da ne padnemo samo malinama. Zbog visokih temperatura i sezonski radnici su podigli svoju cenu, pa se berači ne mogu pronaći jeftinije od 300 dinara po satu. Proizvođači su spremni da plate, ali radnika nema, jer se teško može izdržati na 40 stepeni Celzijusa.